Dobro veče. Ako ste pročitali sve što imate u svojoj kućnoj biblioteci, ne brinite, imate dobru priliku da nabavite nove naslove na 25. salonu knjige i grafike koji je počeo sinoć u Pirotu. Pirot je dakle prestonica knjige u narednih 7 dana, to je jedna od tema večerašnje hronike okruga koja upravo počinje, a ovo su i ostale vesti dana. Dragana Tončić podnela ostavku na funkciju načelnice okruga. Prva centralna akcija kontrole učesnika u saobraćaju u Pirotu. Počeo jubilarni 25. salon knjige i grafike, počeo i program za decu. Danas nestabilno vreme, mestimično kiša, pljuskovi i grmljavina, popodne razvedravanje. I u vreme i u nevreme. Dunav Kasko osiguranje. Gradskim parlamentom od juče predsedava Dragana Tončić. Dosadašnja načelnica okruga danas je podnela ostavku na ovu funkciju. Dragana Tončić više nije načelnica Pirotskog upravnog okruga. Posle skoro 2 puna mandata, juče je na sednici lokalnog parlamenta imenovana za predsednicu Skupštine grada Pirota. Zbog toga je danas automatski podnela ostavku na mesto načelnice okruga. Tim povodom posljednji put se obratila novinarima. Ja u ovom trenutku dajem ostavku na mesto načelnika Pirotskog upravnog okruga, koji sam bez 20-ak dana obavljala u puna 2 mandata. Koristim takođe priliku da svim odbornicima čestitam odborničke mandate, da gradonačelniku, zameniku gradonačelnika, gradskom veću i pomoćnicima čestitam nova imenovanja i nadam se da će i ovaj mandat biti konstruktivan, produktivan i u interesu svih građana našeg grada. Ja sam, kao što sam i prethodno rekla, od 2016. kada sam postavljena na mesto načelnika okruga, obavljala časno i smerno ovaj posao. Dobila sam reizbor 2020. godine u februaru, a sa ove pozicije idem na mesto predsednika Skupštine. Ja se zahvaljujem prvenstveno vama, medijima, što ste bili uvek partner koji je pratio sve događaje koje su se dešavali u okrugu i uredno izveštavali o onom što se dešavalo i van okruga, a što sam vam ja uredno kroz izveštaje dostavljala. Novinare je zanimalo kakva je procedura za imenovanje novog načelnika Pirotskog upravnog okruga. Ne mogu tačno i precizno da vam dam period vremenski kada će biti poslat zahtev. Predlog je donekle i formiran sa naše strane i poslat će biti Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave. Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave ima obavezu da izvesti Vladu Republike Srbije. S obzirom da su sednice vlade o postavljenjima svakog četvrtka na vladi, ja sad ne znam tačno kakav će plan Vlade Republike Srbije da bude, s obzirom da se i vlada još uvek nije konstituisala, kojom će dinamikom da ide usvajanje predloga i postavljanje novog načelnika, odnosno načelnice Pirotskog upravnog okruga, ali verujem da će se to i ubrzati s obzirom da je tehnički mandat vlade u toku, tako da ona ima i obavezu i pravo da izvrši postavljanje novog načelnika. Realno je očekivati da vlada Srbije novog načelnika ili načelnicu Pirotskog upravnog okruga imenuje u narednih 15-ak dana. Piroćanci mogu ponovo da se prijave za mere sufinansiranja energetske efikasnosti. Podnošenje prijava je pod istim uslovima kao i ranije, a prijave se podnose u pisarnici gradske uprave na šalteru broj 3 u jedinstvenom upravnom mestu. Na osnovu pregleda dosadašnjih prijava i uvidom u stanje na terenu utvrđeno je da deo do sada pristiglih prijava ne ispunjava uslove javnog poziva za sufinansiranje ovih mera, te je zato omogućeno još jednom i nastavak prijavljivanja za utrošak preostalih sredstava. Dakle, u toku je ponovno prijavljivanje građana za ove mere.
iz policije apeluju na oprez i odgovornost u saobraćaju. Policijska uprava Pirot danas je realizovala prvu centralnu akciju kontrole učesnika u saobraćaju. Tamo je bila i naša ekipa. U redu, analiza, hvala vam. Ovako je danas bilo na punktu saobraćajne policije kod tvrđave Kale. Policijska patrola je kontrolisala učesnike u saobraćaju u prvoj ovogodišnjoj centralnoj akciji pojačane kontrole. Saobraćajna policija policijske uprave u Pirotu sprovodi prvu centralnu akciju pojačane kontrole učesnika u saobraćaju, usmerenu na otkrivanje prekršaja, nepoštovanja ograničenja brzine kretanja vozila, upravljanje vozilom pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci, nekorišćenja sigurnosnog pojasa u toku vožnje, nepropisnog prevoza dece, kao i ostalih prekršaja kojima se ugrožava bezbednost učesnika u saobraćaju. U praksi se pokazalo da su najčešći prekršaji u saobraćaju nekorišćenje sigurnosnog pojasa, nepropisno korišćenje mobilnih telefona i upravljanje vozilima pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci. Ono što predstoji su državni praznik Sretenje i verski praznik Sveti Trifun, u Pirotu poznat kao Zrezoja. Iz policije apeluju da učesnici u saobraćaju tih dana pokažu dodatnu odgovornost. Zbog obeležavanja Dana državnosti, tokom neradnih dana očekuje se pojačan intenzitet saobraćaja. Imajući u vidu i povoljne vremenske uslove i visoke temperature, na putevima se očekuje veći broj mopeda i motocikala. Apelujemo na sve učesnike u saobraćaju da poštuju saobraćajne propise, a vozačima mopeda i motocikala skrećemo pažnju da i pored poštovanja saobraćajnih propisa koriste zaštitnu kacigu i drugu zaštitnu opremu. Ovaj apel treba ozbiljno shvatiti. Prema podacima saobraćajne policije u Pirotu, samo tokom prošle nedelje registrovano je 6 saobraćajnih nezgoda u kojima je bilo i povređenih. Ako svi budemo odgovorni, rizik od saobraćajnih nezgoda biće sveden na minimum, a saobraćajna policija neće morati da primenjuje zakonom predviđene kaznene mere. Pratite Hroniku okruga. Na institutu Torlak potvrđen je prvi ovogodišnji slučaj malih boginja i to kod 15-godišnjeg deteta iz Beograda koje, navodi se u saopštenju instituta Batut, nije vakcinisano. Dete je hospitalizovano zbog zapaljenja pluća na klinici profesor dr. Kosta Todorović. Zdravstvenim ustanovama u Srbiji dostavljen je predlog mera pooštrenog nadzora nad malim boginjama. Od početka godine u našoj zemlji prijavljeno je i 297 potvrđenih slučajeva velikog kašlja, navode iz Batuta. O tome kakav je obuhvat imunizacijom kod dece u Pirotu sa načelnicom predškolskog dispanzera razgovarala je Ana Filipović-Gogić. Poslednjih godina aktuelan je onaj globalni trend opadanja broja vakcinisane dece, kažem globalni, tako je u Evropi, tako je verovatno i na ostalim kontinentima, ali skoncentrisamo ćemo se na našu zemlju, a sve u skladu sa aktuelnim trenutkom vezano za veliki kašalj, ponovo za MMR vakcinu, pričamo sa nadležnima u Domu zdravlja, tačnije u predškolskom i školskom dispanzeru, dr. Gordana Madić, načelnica predškolskog dispanzera. Zaduženi ste i za imunizaciju, pa negde sve nas brine ova kompletna situacija. Ponovo pričamo o bolestima koje su davno iskorenjene, to znači da je taj procenat vakcinisane dece manji nego što bi trebao da bude. Da li se slažete sa mnom? Da, trenutno je znatno manji broj vakcinisane dece od očekivanog. Imali smo u prethodnom periodu koronu, 2 godine smo radili u specifičnim uslovima. Inače, vakcinacija, imunizacija spada u obavezan vid zdravstvene zaštite. Deca počinju imunizaciju još u odojčadu, još u porodilištu praktično. Kod nas vakcinacija pentaksim vakcinom, koja sadrži jedna od komponenti, je i vakcina protiv pertusisa, to je petovalentna vakcina. Sa njom se kreće u drugom mesecu života. Prima se u 3 doze, to je ta takozvana primovakcinacija.
Revakcina se daje u drugoj godini života od 18. meseca do kraja druge godine. To bi bilo idealno. I druga revakcina je pred polazak u prvi razred, pri pripremi prvaka za polazak u kolektiv. Tako da je po našem kalendaru vakcinacije to potpuno vakcinisano dete pre nego da pođe u školu da je primilo po tom kalendaru. U poslednje vreme je smanjen broj vakcinisane dece. U prvoj godini kada u odojačkom periodu se češće dolazi u savetovalište, jer je to imunizacija često vezana uz sistematski pregled, zbog merenja dece i tako češće su kontakti naši u toku prve godine i tu je imunizacija zadovoljavajuća. Već u drugoj godini je to mnogo manji broj vakcinisane dece, a pred polazak u prvi razred tek smo sad krenuli sa pripremom prvaka. Bitno je, znači, davanjem vakcine postoji i taj, mi postižemo lični imunitet svakog deteta, a priča se i o kolektivnom imunitetu, da bi idealna kolektivna zaštita bila, očekuje se da procenat imunizovane dece u generaciji bude 95%. To je u nekom ranijem periodu bilo, da kažemo, dostižno, a sada je broj dece ispod tog procenta. Imate li podatke o kom procentu govorimo ovde kod nas na našoj teritoriji u Domu zdravlja Pirot? Razlikuju se procenti zavisno od godišta. To je u svakom uzrastu drugačiji broj, ispod proseka očekivanog, pa oko 80 do 90% najbolji je odaziv u prvoj godini, kao što sam i rekla. Gde zapne najčešće? Rekao ste u drugoj godini života. Da li kod MMR vakcine? Mi znamo da je taj nekakav globalni pokret antivaksera poslednjih godina prilično glasan i intenzivirao se negde sa COVID vakcinom. COVID vakcina je nešto potpuno drugo, ali ovo je obavezna vakcinacija. Ovo su obavezne vakcine koje se daju već decenijama unazad. Da. Treba razlikovati obavezne i preporučene vakcine. Obavezna vakcina je pentaksim, tetraksim, ove vakcine o kojima smo govorili. Postoji preporučena imunizacija, recimo, protiv varičele, protiv HPV vakcina. Tako da, znači, na prvom mestu je da se prime vakcine koje su po našem programu, po zakonu o imunizaciji obavezne. Posle prvog rođendana, kada je termin za MMR vakcinu, imamo trend da neki roditelji iz straha, da, znači, zbog ili rezerve neke prema MMR vakcini, praktično svesno ili nesvesno odlažu dolazak na sistematski pregled. Već tu se gubi kontinuitet u praćenju. Mi u drugoj godini imamo dva sistematska pregleda i dve vakcine i tu se polako gubi ta niti praktično. Znači, ukoliko mi aktivno ne pozivamo roditelje ili se oni sami ne jave do kraja druge godine, to se već automatski smanjuje procenat imunizovane dece. Sledeći sistematski pregled je u četvrtoj godini, tu je još manji i tako. Znači, tu generaciju, da kažemo, hvata taj period kad je bila korona. Na kome je sada da opominje roditelja i da negde ga podseća na ono što je i zakonom definisano? Morate priznati, postoji zakon o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti. Upravo zbog toga su ove vakcine i u tom obaveznom kalendaru. Pa mi prilikom svakog pregleda najavimo šta je po programu za sledeću posetu, da li je to sistematski pregled, imunizacija, objasnimo o čemu se radi, o kojoj vakcini se radi, koje efekte očekujemo i tako dalje. Ali, znači, prilikom damo i pisano uputstvo, znači orijentaciono kada roditelji treba da se jave, tako da svako ima svoj podsjetnik, to s jedne strane. Zatim imaju vakcinalnu knjižicu svi roditelji, tako da i tu se piše obično, i tu damo podsjetnik
kada bi trebalo da se jave. Znači, otprilike svi roditelji znaju kada bi trebalo da dođu na sledeći pregled, odnosno na imunizaciju, a desi se nekad da stvarno iz opravdanih ili neopravdanih razloga da se oni ne jave u određeno vreme. Stoji taj problem da su sad i gužve i da je vreme i epidemije gripa i drugih virusnih infekcija, što ništa nije neobično za ovaj period godine. Znači, mi svake godine imamo normalnu epidemiju gripa, povećan broj dece obolele od respiratornih infekcija i to je nešto očekivano, ali preduslov za primanje vakcine je da je dete unazad dve nedelje bilo zdravo, da nije pod nekom terapijom. Uvek pitamo da li su svi ukućani zdravi, odnosi se na braću, sestre, znači na sve ostale ukućane, da li je dete pod nekom terapijom, iako su svi hroničnom terapijom, iako su svi uslovi ispunjeni, postoji mogućnost da, znači, potpuno je odvojen prostorno smo odvojili i savjetovali, što je to od uvek bilo, gde dolaze isključivo zdrava deca, ne mešaju se sa bolesnom decom, iako su svi preduslovi ispunjeni, čak i u vreme, da kažemo, gripa mogu da se prime vakcine. Moram da vas pitam, ili imate ili srećete li u praksi roditelje koji su striktno protiv vakcinacije? I kako reagovati u takvoj situaciji? Da li se tu možda uključuje neko drugo odgovorno lice? Kako to funkcioniše sistemski? Retko, ali postoje roditelji koji odbijaju imunizaciju, oni daju potpis, znači da ne žele da njihova deca budu imunizovana, znači na dalje odgovornost na njima. A što se tiče redovnog pozivanja, mi smo u obavezi da radimo revizije kartoteke, proveravamo vakcinalni status kad god smo u prilici i tako da trudimo se da budemo dostupni koliko je to moguće. I na kraju većina roditelja koje imaju neku dilemu u razgovoru sa izabranim lekarom koji je dužan da kaže, da skrene pažnju ukoliko je kontraindikovana vakcina, što je vrlo retko, ali i mi smo svesni da postoje te dileme kod roditelja i na kraju razgovaramo sa njima da kroz razgovor rešimo neke njihove dileme i većina roditelja na kraju i dođe i deca prime vakcinu. Možemo li da zaključimo da je ovde pitanje kolektivne odgovornosti, ne samo lične? I lične i kolektivne odgovornosti i na prvom mestu je to i stvar zdravstvene kulture, tako da svi moramo da pođemo prvo od sebe, tako da kako se mi ponašamo, kako mi postupamo, očekujemo da i ostali takav odnos imaju prema svom zdravlju. Hvala vam na ovom razgovoru i nadam se da ćemo pratiti ovu situaciju, stvari da ćemo imati dobru saradnju kao i do sada. Hvala vama. Da, čuli ste najnovije informacije iz Dečijeg dispanzera. Vratit ćemo se na onu temu sa kojom smo i počeli, a to je obavezni kalendar vakcinacije i negde smo zaključili sa dr. Komadić da je obavezna vakcinacija pitanje i lične odgovornosti, ali i kolektivne odgovornosti. Još uvek negde nismo dostigli onaj neophodan procenat o kom je doktorka maločas govorila. U nastavku hronike govorimo o temama iz oblasti zaštite životne sredine u kojoj je takođe značajno kontinuirano učenje, čija važan segment ove oblasti je i reciklaža. Regionalna deponija Pirot neguje dobru saradnju sa obrazovnim ustanovama u okrugu. Predstavnici deponije danas su bili u školi Mladost. Regionalna deponija Pirot u okviru kampanje Reciklirajmo za Pirot darivala je školu za osnovno i srednje obrazovanje Mladost kantama za odvajanje papira, plastičnog i metalnog otpada. Pirot je među prvim gradovima u Srbiji koji je uveo primarnu i sekundarnu separaciju otpada i obezbedio neophodnu infrastrukturu za njegovo razvrstavanje na mestu nastanka, rekla je tokom posete školi Branislava Colić, projekt menadžer regionalne deponije. Nastavljamo sa kampanjom Reciklirajmo za Pirot. Danas smo školi Mladost dostavili kante za odvajanje papira, plastike i metalne ambalaže. S obzirom da je Pirot jedan od 17 opština, odnosno gradova, koje je uvela primarnu separaciju, svakako smo jedan od najuspešnijih gradova po pitanju odvajanja otpada. Iz tog razloga trebamo stalno edukovati stanovništvo o
pravilnom odvajanju otpada, o očuvanju životne sredine. Naravno, i deca u školi trebaju učiti kroz razne igre i radionice kako i na koji način trebaju čuvati našu životnu sredinu, pravilno razlagati otpad, da to ne završi na divljim deponijama. Ekologija kao tema zastupljena je u programu Škole mladosta dobijanjem kanti za primernu separaciju otpada. Omogućeno je deci da dodatno savladavaju ovu temu, rekla je ovom prilikom Vesna Todorović, direktorka Škole mladost. Mi smo imali u planu, aktiv za školsko razvojno planiranje je tu aktivnost isplanirao i zaista smo baš želeli da uradimo to, da učenicima na neki način razvijemo svest o tome koliko je važno da nam bude čista škola, čisto dvorište i zaista ovi mali kontejneri su toliko lepi u živopisnim bojama da privlače pažnju i ja mislim da će deca vrlo lako da se nauče da koriste kontejnere. Ali ono što je najvažnije, ekologija potiče iz glave. Znači, kada smo u glavi čisti, onda imamo potrebu da nam bude čisti okolina. I s obzirom da je ova škola koja širi radost i sreću i razumevanje i empatiju i ljubav, prosto puni smo pozitivnih osjećanja i naša deca vole ovakve aktivnosti. Kao što vidite i sami, oni svaku posetu doživljavaju kao neku privilegiju u životu, tako da ta ekologija koja će biti sa onim osmehom sa kojim su dočekali naše goste, nastavit ćemo tako što ćemo zaista poštovati i bacati otpad na ono mesto gde i zaista treba da bude. U planu regionalne deponije Pirot je da sve obrazovne ustanove u našem gradu dobiju ovakve kante za primarnu separaciju otpada, kaže Colićeva, i dode da se kontinuirano održavaju i radionice sa decom svih uzrasta o procesu reciklaže i značaju razvrstavanja otpada. Dani knjige ove godine u Pirotu po 25. put. Jubilarni salon knjige i grafike otvorio je sinoć pisac Vladan Matijević. Održana je i promocija njegovog romana Pakrac. Po čemu je Pakrac sličan, a po čemu se razlikuje od prethodnih Matijevićevih dela? I Pakrac se bavi ljudima, iz našim ljudima u današnjem vremenu, znači događa se sada, ovde i tretira probleme koje mi imamo sada. Drugačije malo, ovaj roman je bavi se ljudima sa margine i posledicama rata, znači prvi put se bavim tom temom koja je eto nije laka i ja sam se dosta trudio da to bude stilski i zanatski perfektno, jer sam svestan da ljudi u današnjem vremenu imaju dosta problema i žive jednu dosta tešku svakodnevicu i mnogima nisu radi da pored svega toga i čitaju i tešku književnost, pa sam ja, da bih zadržao kroz svoje knjige, dosta učinio da ta knjiga bude čitljiva. Pokušao sam da ima i što više humora, barem crnog humora, tako da eto, to je u Pakracu. Na salonu knjige počeo je i program za najmlađe, danas se sa decom družio, a družit će se sa mališanima i sutra, pisac Aleksandar Janjušević. I da makar pomislih, dobro je, staće, proleteše kraj mene nečije gaće. Prvi put u Pirotu i prvi put na salonu knjige i grafike. Pisac Aleksandar Janjušević predstavio je pirotskim mališanima svoj desetogodišnji opus. Do sada 9 izdanja, dramskih tekstova, romana i poezije za decu. Ja volim njih, ajde da kažem, nekim smešnim pesmama, manje više smešnim, da ih uvedem u taj čarobni krug knjige i pesama za decu. I onda ja ne razmišljam unapred kako će biti. Put nas vodi sam, ali uvek ispadne dobro. Retko piše namenski, već po osjećaju. Prva pesma koju je napisao posvetio je svom detetu. Pišem kada mi se nešto desi, kada nešto vidim, kada nešto osetim, apsolutno ne postoji. Evo, pre neki dan sam napisao pesmu, u stvari kako nastaje pesma, i jednostavno to se toliko spontano desi da ja nemam uopšte odgovor na to kada, šta i ne postoje pravila, bar kod mene. Meni je prva pesma koju sam napisao, od koje je sve krenulo, nekako mi je najdraža. Ja sam opisao svoje dete koje je tada bila beba od 5-6 meseci i nekako ako moram da kažem koja mi je najdraža pesma, to je ta, iz ta dva razloga, ali jednostavno
pišem po osjećaju, kažem kada mi se desi taj moment inspiracije i jednostavno, a što se tiče neke rečenice, pa mislim da je nedavno moj izdavač reklamirajući i najavljujući poslednju knjigu Deca su blago, napisao, to je citirao mene gde sam rekao da decu uvodim u život, a starije vraćam u detinjstvo. Ovo je, kaže, dobitna kombinacija. Pirotski mališani uživali su u druženju sa piscem Aleksandrom Januševićem, očekujući nove pisce i idući salon knjige i grafike. Organizator sajma je Dom kulture uz podršku Narodne biblioteke pod pokroviteljstvom grada Pirota. Cena ulaznica je 30 dinara za decu, 50 dinara za odrasle, a cena porodične ulaznice je 100 dinara. Sajam je otvoren svakog dana od 10 do 20 sati, traje do 14. februara. Sutra u 18 sati na programu salona je promocija knjige Nikola Tesla, pesnik nauke Dejana Stojiljkovića. Biće predstavljeni i stripovi i grafičke novele ovog pisca. Hroniku 25. salona knjige i grafike možete pratiti svake večeri na našem programu od 22 sata. Repriza je u toku prepodneva, konkretno u 11 sati i 30 minuta. Emisiju uređuje i vodi kolega Vladimir Veljković. I ovo je bila poslednja informacija u večerašnjem izdanju Hronike okruga. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno večer.